Mali futbol, tačnije futsal, veoma je popularan u Srbiji, takođe i u Vrnečkoj banji, koja je dala i scenarijskog reprezentativca Gavrilovića i nekoliko omladinskih reprezentativaca Srbije. Naš gost, gost promenade, je mladin reprezentativac Srbije u futsalu, Momčilo Dedinac. Dakle, ljubav prema futsalu i kako je to krenula ta priča da ti sada si i član reprezentacije Srbije u futsalu? Ja sam krenuo da igram futsal, na, to je mali futbal na kocki, Tu su se svi moji drugari skupljali, tu smo igrali kao deca i umeđu vremenu kada je Vladimir Prša Jovanović osnovao uh, futsal klub Olimp, ja sam se posle nekog vremena krenuo da, da treniram u futsal klubu Olimp i pos, pošto su svi moji drugari već tu veliko trenirali, uh, posle nekoliko, posle nekoliko godina treniranja već smo krenuli da, uh, da, igramo, da igramo kadetsku ligu, sazrevali smo kroz treninge i da kažem da je mene on negde oblikovao kao igrač. Ti si član omlinske prestacije Srbije, bio si na jednim lepim pripremama, a što je najvažnije, ti si tu najmlađi, sa so 16 godina bio si član U19. Posle nekoliko godina treniranja stigao je i taj poziv za reprezentaciju. To je generacija 2004-2005. godište, ja sam tu bio najmlađi i To, te pripreme su se održavale u Požarevcu, četiri dana smo imali pripreme, dva dana smo imali treninge i dva dana utakmice. S obzirom da nam je to bilo drugo okupljanje, rezultat u te dve utakmice je bio u drugom planu, da bi smo uspeli da se, kažem što, da se, kažem tako, što bolje upoznamo između sebe i da kažem da je to bilo jedno nevjerojatno iskustvo za mene kao najmlađim tamo, kako meni za, igraču, za igrača, tako i za, tako i za mene samo. Koliko ti znači to da si član mlađe reprezentacije Srbije i to najmlađi i kako si planirao je da e, do godine budeš i dalje standardan član mlađe reprezentacije a možda i jednog dana seniorske. Pa da, to su mi to su mi da kažem sledeći ciljevi, ja planiram da da i dalje nastavim da treniram naporno i da kažem da će rezultati da dolaze sami. E, što se tiče ovog iskustva to mi naravno mnogo znači rad sa najboljim trenerima. E, da kažem najbolje treningzi to svakom mladom igraču puno znači da predstavlja svoju svoju zemlju. I to je da kažem za mene neka najveća čast. Člansi da kažem i Ekonomca, nekad ekipe koja je među ostalih najboljih u Evropi. Odlučio sam da treniram sa njima, ali i da de treniram sa Olimpom. Odradio sam ove poslednje pripreme sa prvim timom Ekonomca. Dobio sam, dobio sam poziv da igram za njih ovu ligu mladih. Ee, odlazit ću verovatno tamo da igram utakmice od narednih sezona i da kažem da bi mi to bio negde naredni klub ako mogu tako da se izrazim, to bi mi bio neki cilj.